Priprema, pozor, sad! Hej, sjajni ninja, ja sam Brighton Miller i dobrodošli nazad u Ninja TV. Wow! Danas radimo borbu blizanaca protiv blizanaca. Wow! Jej! Wow! 4 lopte i 4 blizanca. Biće epski! Wow! Jej! Danas igramo dečaci blizanci protiv devojčica bliznakinja. Jej! Wow! To! Jej! Za prvi izazov vidjet ćemo ko može da skoči sa tog zida i prvi stigne do drugog kraja. Ešten je tamo da sudi na toj strani, a ja ću suditi na ovoj strani. Da li ste spremni? Da! Idemo! Priprema, pozor, sad! Wow! Wow! Hajde, hajde! Hajde idemo, možete vi to. Hajde, hajde, da vidimo ko će pobediti. O, mislim da će Paxton da pobedi. O! I narode, Paxton pobeđuje! A na drugom mjestu je Jazzy. Bravo! Ovo je bilo stvarno odlično. Bravo, Paxton! Hvala. Peyton dolazi. Hajde! Peyton dolazi, Okej. hajde. Jack! Dakle, izgleda da su momci odneli pobedu. Paxton je dobio 100 bodova za osvajanje prvog mjesta, Jazzy je dobila 70 bodova za drugo mjesto, a Jack je dobio 50 poena za dečaka za treće mjesto. Peyton je dobio 25 poena kao devojčica. Dečaci vode, idemo na drugi izazov. Idemo. Wow! Nakon prve runde devojčice su osvojile 100 poena. Jej! Wow! A dečaci blizanci imaju 150 poena. Wow! Jej! Wow! Za sljedeći izazov igrat ćemo džinovsko kuglanje. Wow! Idemo! Wow! Šta dobijemo kad pobedimo? Da, to što ste pobedili u jednom izazovu ne znači da ćete pobediti u sljedećem. Da, to je istina. O, imam ideju. Hajde da pobednici prskaju one što su izgubili sa sodom. Jej! Može, da. Ok, narode, znate kako ide? Prvo mjesto dobija 100 poena, drugo mjesto 75, treće 50, a posljednje 25 poena. Hajde, uradimo to! Idemo! U redu, narode, pošto je Paxton pobedio u prvom izazovu, on će ići prvi. Ali pre nego što krene, obavezno stavite dugme like. 3, 2, 1, da li ste uradili? Ako jeste, stavite komentar. Možeš ti to, Paxton? 3, 2, 1. Uhu! Uhu! Da vidimo koliko ih je oborio. Paxton je bio sjajan, čak 6. Idemo da vidimo da li će u sljedećoj rundi oboriti sve. Hajde! Idemo! Možeš ti to? Hajde! Idi! I... Oh! Oborio sam ih 8. Pobedite to. O, vidjet ćeš. Ok, pobedi ga. Možeš ti to? Priprema? Pozor! Idemo! Hajde, možeš ti to! Hajde! O! Pa, izgleda kao da je oborila 3 čunja. Ali ima još jedan pokušaj. Vidjet ćemo i vi tako mislite. Hajde! Da. 3, 2, 1, idemo! Hajde! Uhu! Hajde! Hajde, Jazz! To je bilo dobro. Baš i blizu Paxtonu jer je oborila 7. Dakle, Paxton je dalje u prednosti, a sljedeći je Jack. Ok, Jack, kako se osjećaš? Mislim da ću da pobedim. Koja je tvoja strategija? Trči brzo i udari jako. To je dobra strategija. Hajde, možeš ti to. Jack, da li si spreman? Da! Na znak, priprema, sad! Trči brzo. Hajde! O! To je naš prvi promašaj dana. Da vidimo da li može bolje iz drugog pokušaja. Nadajmo se. Vidjet ćemo. Nadamo se da će pogoditi u drugom pokušaju. Ok, možeš ti to, Jack. Hajde.
Priprema i sad. Trči! Brzo, brzo, brzo. Hajde, hajde, možeš ti to. Hajde. Srušio sam ih 7 ovaj put. Bravo, Jack. To znači da dečaci imaju ukupno 15 poena. Ok, narode, Paxton je na 8, Jack je na 7, Jasmine na 7. Dakle, ako Peyton može da dobije 9 ili 10, onda pobeđuje. Da, tako je. Tako da poželimo im sreću. I hajde da vidimo. Učili su me da ciljam visoko ili idem kući, tako da ciljam visoko. Imaš ih, Seko. Uzbuđen sam zbog ovog kruga jer ovaj krug može da donese izjednačenje oba tima. A onda može da bude veoma neizvesno u posljednjoj igri. Možeš ti to. Na znak. Priprema sad. Hajde, hajde! Izgleda da je oborila 6, ali ima još jedan pokušaj. Moguće je da će uspjeti da obori sve. Ok, narod, ovo je posljednja runda kuglanja. Da li si spremna? Da, potpuno sam spremna. Mora da sruši 3 kole kako bi pobedila. Na moj znak. Priprema sad. Šta? Jeste vidjeli ovo? Da li je to? Wow! Jej! Wow! Mislim da se to računa jer je jedna od gaziranih pića ušla u krug i onda ga je oborila. Bilo je super zabavno. Bravo, Peyton. Uspela je i osvojila je kuglanje. Jej! U sumo izazovu, ako prekoračite granicu, bit ćete eliminisani. Eliminisani. Dakle, posljednji preostali blizanac pobeđuje. Da li ste već lajkovali video? Ako niste, lajkujte za 3, 2, 1. Ako jeste, strava ste i pišite komentarima. Hajde da uradimo ovu stvar. Priprema, pozor. Idemo! Sad! Wow, ovo je ludilo. Ludilo. O, Peyton je eliminisana. O ne! Da li će Jack Wow, biti hajde, eliminisan? hajde. Hajde, možeš ti to. Hajde. Okej. O, bio je na liniji. O, hajde, hajde, Jasmine je pazi. eliminisana, da. Prešla je I liniju. Jasmin je Sada eliminisana. tim dečaka moraju da se bore jedni protiv drugih. Na znak. Priprema. Idemo. Idemo! To je bio težak udarac. Hajde. Hajde. Hajde! Hajde, možeš ti to. Hajde, hajde. Možete Možeš vi to. ti to. Hajde. Hajde. Hajde! Hajde. Hajde, hajde, ne daj se. Wow. Da, hajde. Wow. Paxton pobeđuje! Paxton je pobedio. Šta? Paxton je pobedio u izazovu. Dobar posao, Bilo je Paxton. zabavno. Wow, to je bilo epski. Bio je skroz na granici, skoro je bio na polju, vratio se i nokautirao Jacka. Jack, dobro si se borio. Da. Narode, to je bilo prekule, ste se zabavili? Bila je zdrava. Pa, bilo je čak zabavno i gledati vas. To kuglanje bilo je tako neverovatno. Devojke, zaista ste dobro prošle, ali znate ko je pobedio? Da. Pobedili ste. Su pobedili! Wow. Što znači, devojke? To znači da nas prskaju sa sodom, ali bit će sve lepljivo. Uradimo to! Idemo. Vreme je da momci dobiju nagradu. Jeste li spremni? Da. Idemo nazad, ne želim da budem u tome. Ne, moraš ostati. Spremni? Pozor sad! Dođi ovamo. Hajde, hajde, dođi. Dođi. A, ne. Evo ti. Ej, nemoj da bežiš. Evo ti. Ovo je zabavno. Wow. Idemo u bazen! Wow. Wow.
Hvala što ste sjajni! Wow!